Manifestacija Kulturno leto u Mladenovcu održava se do 18. avgusta. Program se nastavlja ovog petka u Gradskom muzeju gde će biti održana izložba koja se bavi kulturno-istorijskim nasleđem Mladenovca. Kao što vidite, leto se zahuktava, temperature su sve veće, tako i mi sa svojim programima idemo sve brže, sve življe, sve ih je više. Evo, pre nama je jedan vrlo bogat period manifestacije i drugih kulturnih sadržaja. Imamo, znači, izložbu sakralne arhitekture i ikonopisa na teritoriji gradske opštine Mladenovac u muzeju, koje je otvaranje u petak. Zatim imamo Međunarodni festival folklora u Vlaškoj, manifestaciju od predaka za budućnost, izložbu Udruženja likovnih umetnika Mladenovac, imamo promociju knjige našeg udruženja Litera Mladenovac. Sve su ovo programi i sadrži koji će, verujem, privući izuzetno veliku pažnju Mladenovčana, naših komšija, gostiju Mladenovca, pa evo koristim priliku da pozovem sve ljude koje interesuju i programove i sadržaje, a verujem da za svakog ima po nešto, da budu ovih dana zajedno sa nama.